Ti učestvuješ sada na ovom Belgrade Openu. Kako ti se dopada ovde? Imao si neki sparing koliko smo čuli? Pa da, dopao mi se sparing, lepo sam ušao u udarce i to. Znači, pri udarcu si, a tereni, jel su dobri? Dobra podloga, da. Reci mi, pošto naši čitaoci ne znaju, ne poznaju tebe ni tvoje rezultate, koji su ti najbolji rezultati do sad? Pa moj najbolji rezultat do sad je u Francuskoj, došao sam do 4. mesta na nacionalnom turniru. Je li to bilo u zatvorenim uslovima ili na otvorenim? Kako? U otvorenim. Aha, gde si igrala, na šljaci? Kako? Ne, green set. Aha, isto tvrda podloga, dobro. Pa li tebi bolje odgovara ova podloga ili šljaci? Ova podloga, da. Aha, stvarno? Green set. Dobro, i samo mi još reci, kakve su ti očekivanja ovde? Kakve su ti ambicije? Jesi u dobroj formi? Pa, ja sam u dobroj formi. Moja ambicija je da se trudim, da što više daljem, da guram u ovom turniru. E, mi ti želimo da guraš to dalje. Hvala.